Ovo je Danijela Maletić, bivša direktorka Uprave za sprečavanje pranja novca. Član raznih upravnih odbora, zarađivala mesečno i više od 1.000.000 dinara. Kada je okrivljena za razne pronevere, setila se zle vlasti za koju je radila punih 13 godina. Kaže da je direktor fizički pretio, direktor u toj upravi za pranje novca, a nije podnela nikada krivičnu prijavu. Sad dolazimo do najključnijih stvari. Pogledajte ovo. Njen muž Danijele Maletić ima firmu. Firma se zove PIN Sistem DOO. I kad uđete i istražite šta radi taj PIN Sistem DOO, vidjet ćete da apsolutno su sve državni poslovi. Više od 4 miliona evra godišnje zarađuje od države muž ove ovde Danijele Maletić. Njena ćerka je stipendista vlade Hrvatske. 2 stana imaju u Italiji gde im sada živi ćerka. Porodična firma i firma njenog gospodina supruga rade. A ona blokaderka. Ljudi moji.